Tu još uvek vidljivi obrisi Siniše Malog, ali kome i kada će pripasti mesto na balkonu gradonačelnikove kuće? Kad bi svi imali Sinišu Malog, mnogo, mnogo, mnogo bolje stanje bi u celoj Srbiji bilo. Odato priznanje ipak ne znači i novi mandat, već suprotno. Lider SNS ne žuri sa zamenom, osim što je opisuje kao odgovornu i ozbiljnu osobu koja će pokušati da bude kao Mali. Imam određene ideje za gradonačelnika i verujem da dobro sagledavam budućnost Beograda i mislim da će to biti gradonačelnik Beograda. Ja znam da svi sanjaju, čeznu, maštaju, kao i uvek da će da pobede na nekim izborima. Neće. Jedini koji je do sada javnosti jasno poručio da želi mesto prvog čoveka prestonice je Aleksandar Šapić. Objašnjava da su u Beogradu opozicija i vlast relativna stvar. Izlazi sam i neće da trguje. Ja mislim da ne postoji dobro i loše stranke, postoji dobri i loši ljudi. Kvalitetni i manji kvalitetni, lenji, vredni i tako dalje. Odmah da vam kažem, postoje personalna rešenja i ljudi koji su u svim strankama, s kojima ne bi ni cveće sadio, niti ću da sadim, ko je spreman da radi sa mnom na moj način, u redu, ko nije, nek ide svojim putem. Demokrate poručuju da je vreme da opozicija pokaže zrelost i formira široki front. DS za sada najbliža pregovorima sa pokretom Saše Jankovića, ali kažu i za drugima mesta. Za nas je veoma važno da ovi izbori ne budu izbori koji će se ticati nečijeg imena i prezimena. I mislim da ćemo uspeti u tome da napravimo jednu kolonu koja će izaći na izbore i koja će zaista pokazati sav demokratski kapacitet koje ovo društvo i grad imaju. U LDP-u kažu da su sami predložili predsedniku da se kandiduje, jer kako objašnjavaju, sve druge stranke i pokreti su pasivni i suviše dugo. Čedomir Jovanović još nije prelomio, a liberale pitamo da li i saradnja sa naprednjacima dolazi u obzir. Apsolutno ne, nismo uopšte ni pomišljeni na tako nešto, eto to prvi put čujem od vas, ali ja mislim da baš suprotno treba da uradimo sve kako bismo toj Srpskoj naprednoj stranci koju ste pomenuli, da jednostavno mi u okviru građanske demokratske opozicije formulišemo politiku koja je alternativa toj Srpskoj naprednoj stranci. Još uvek se ne zna hoće li Beograd na prevremeno ili redovno glasanje na proleće. Ranije je najavljeno da će Mali otići tokom letnjih meseci, a da će ga privremeno menjati sadašnji zamenik Andreja Mladenović.